gledati u predstavi Porodica Kamenko, ulozi Vilme, je li tako? Pa u ovoj predstavi igram dva lika, igram Vilmu i igram Vilu jednu koja pomaže Bam Bam u njegovim problemima. Tako da mi je bilo iskušenje da eto po prvi put u jednoj predstavi imam dva različita lika, samim tim trebate drugačije da se i predstavite, drugačije da izgledate, da deca i ne primete da ste vi ista ona osoba koja je bila i Vilma, tako da je jedno novo iskušenje. Naravno da kad igrate dečiju predstavu da je poanta da bude što više dece, ja ih i kući imam dosta, tako da sam navikla na veliku količinu dece i uopšte mi to ne smeta. S druge strane, kada se zabave i kada im je lepo i kada se smeju, onda je milina igrati za njih. Koji si ti crtači gledala u detinjstvu? Pa upravo Porodica Flintstones je bila jedna od kojih sam voljela vrlo često da gledam, mada to je crtani koji može i za odrasle, tako da i dan danas mi je taj crtani zanimljiv. Ja sam od one dece koja je voljela da gleda Tom i Jerry-a, Mickey Mouse-a i tako dalje. Evo i deci to puštam, više vučem na te crtače, a ne na ove novije, modernije. E da, baš sam htjela da ti pitam, nekog su se vremena promenila, koje crtače gledaju tvoje deca? Da li im dopuštaš da gledaju one nasilnije ili se nekako vraćate na one Disney-eve, na one neke lepe crtače koje smo mi gledali? Pa ja imam sreće da moja deca baš i nisu deca koja vole da su s televizor, laptop i da gledaju crtače i ostale stvari. Oni su više neka deca koja vole da nešto naprave od jastuka, na primjer bazu ili ne znam, da se igraju žmurke. Bogu hvala, pošto su slični godišta, onda su i zabavni još uvek jednim drugima u smislu da mogu da se igraju, da budu kao jedan tim. Ali kada dođe period da vole da pogledaju neki crtač, ja više vučem ka tim nekim Disney-evim crtačima kad sam ja bila mala, zato što je nekako priča mi je toplija, nežnija, cela grafika mi je mnogo lepša. Ovo danas onako nekako sve je brzo, sve su neki udarci, nešto da vrišti i tako dalje. Onda sam primijetila da ti novi crtači ih samo još nekako uznemire i daju im neku energiju da ne da se smire i da se zabave, već da krenu i oni da divljaju. I onda sam više pobornik ovog što sam ja gledala kad sam bila mala. Kako ih ti animiraš? Da li ih animiraš ili oni pronađu samo svoju zabavu? Da li je to u igronici ili negde napolju? Pa zavis kako kada, zato kažem, jesu deca koja vole da prave, ne znam, od plastičnih činija svašta nešto, od jastuka svašta nešto i onda vrlo često je kuća u haosu iz tih razloga, ali dobro Bože moj, kad su deca mala, to je negde tako, jel te, i normalno dosta vole da su napolju, iako je sneg, iako je sunce, oni baš vole da su u dvorištu, Bogu hvala živimo u kući pa imamo dvorište, tako da uvek mogu da su napolju kada požele, tako da u principu ima perioda kada ih animiram, perioda kada sami sebe animiraju, onda mi je to najbolje, ili period tako kad dođem u igronicu pa se tako zabavim.